Ovde smo se suočili sa mnoštvo instalacije koje možete da vidite ovde. Znači, prvo što mi nemamo podzemni katastar, nalazili smo u toku radova baš na puno problema, rešavali ih u hodu, imali smo određeni zaostatak radova kod zemljanih radova, međutim to smo nadomestili kroz betonske radove, tako da smo ispegali dinamiku apsolutno u dan, da kažem, u subotu je predviđeno završetak betoniranja zidova potpuno po dinamici.